Martin Lepogli prezimena Nedeljković dolazi iz Pirota, ima 33 godine, prvi put je na sceni. Ovde, je li tako? Tako je. Kaže meni, tako je supruga. Ovde je supruga, ćerkica, mala, koliko ima? Tri godine. Tri godine. I kuma, naša kuma, takmičarka od prošle godine koja nas je napustila zbog trudnoće. Tako je. Ali sad navija, ovde kuma za Martina. 10 mlađa, tako se zove prva pesma, Dina Merlin je u pitanju. Ajde, Martine, prezimenjače, da vidimo šta si spremio. Vidi ovu zvijezdu, vidi ove ostvarene želje. Ovo kino snova zovu fantazijo. Sad kad prošlo je ono najgore, zašto mi sad priređuješ to? Tvoje godine traže nešto lažno i umirujuće. Bijeg od vode i struje i sigurnosti. Znam po sebi. Noge kao da žure, željne avanture. Da si deset mlađa, a da si opet ti. Ostavi me danas. Meni se sviđa ovaj. Ostavi me juče, ostavi me moja, bilo, bilo kad. Ostavi me sutra, ili nekog novog jutra. Samo me ne ostavljaj sad. Na vrhu uvijek ima mjesta. Ako se krene sad na... Svetlana Ražnatović je dala glas da. Nema ni jedan panik, ima jedan glas. Toni Cetinski. One ko te ljubi. Sretan je. Druga brža pesma. Kreće Marija Rađuska. Miki je prati do duše. Mirnije. Da vidimo šta li će uraditi u druge pesmi. Obući su stare sipele. Nema pojma. One znaju korak do tebe. Da mi oči vežu svima, naći ću te ja jedina. Prevrnut ću zemlju gradove. Sive se se vetar oblake. Makar platio životom, naći ću te ja jedina. Ovo je dobro peva. Lepo peva. Deset zapovjedi, nek te nema ga. Zaljubljen sam bio, samo jedno htio da te ljubim za uvijek. One ko te ljubi, sretan je, neka je, neka je. Sa mnom će se borit za tebe, kunak se, kunak se. Spreman sam ti da ti ovaj život cijeli, pitaj njega jeli. Potuče sam svima, a toliko srce, pitaj ga da li ima. Da vidimo, tri glasa, dobro je. Kruto, i ti čuješ, tri glasa, sada cenzus. Ti ja zajedno da ugledamo, da vidimo. Pola, pola, tri glasa. Lako, dakle, lako. Ana, Ceca i Violeta kažu da je pa ovo dovoljno je za prolaz. A pevao nam je... Dobro večer, ja sam Martin Nedeljković, dolazim iz Pirota, imam 33 godine. Dobro, Martin iz Pirota, dobro, lako se pamti. Šta ćemo mi sa ovim momkom? Šta vam je večeras? Pa, Martin, što se tiče pevanja, meni je pevao i za više od tri glasa. Meni je pevao za tri i po. Za sedam. Za tri i po, da. Mogu i četiri, dobro, ali dobro, nema veze. Panika. Viki, da li ga želiš? Da? Ne? Što bi rekao Bosanac, ja već imam jednog Piroćanca, tako da podrška, podrška, podrška. E, dobro. Ceco? Da. Tako. Da. Bravo. Ana? Ja ću da se povučem. I da te prepustim Svetlani. Onda je srećeno, zadovoljan? Da. To nam kaži, da. Tako je, Martine. Svetlana, hoćeš da? Da, da, da. Svom snagom. Svom snagom. Apsolutno. Apsolutno. Meni se sviđa kako obržavaju ovu saradnju. Oho.
On je meni odličan. Ma bićeš još to bilo. Dobar. Bićeš kod Cece još gori. O, bolji mislim. Tako da, to ti to... Zadovoljan se, tako? Da. Naravno. Pa naravno. Jeli, Martin? Ilo veliko drevo, ne znam, dobio sam trebao. Ma si? Kako trebao sam? Kako ženska, pogledaj, vidi. Ma gde si se pa, to? Zato to ima. Pa on ima tremu od Sanje, brat. Pa gde si se tremu? Da imam tremu od Sanje. Kakav kompliment Sanja, top! Da. Kaži, top. Ja? To je bilo. Što Boske kaže? Bosanac, nešto si rekao? Hvala. Dobro, Martine, to je bilo to. Srećno. Doviđenja, vidimo te u drugom krugu. Hvala. Ideš u celim tim. Hvala. Mi da se radujemo kad prežive, kako im one pesme.